Anja, dobro jutro tebi i dobro jutro svim poštovanim gledalcima. Kao što si rekla, mi se nalazimo u osnovnoj školi Vuk Karadžić i ova škola dobila je nekoliko priznanja, počet ćemo redom. Najpre priznanje za evropsko međunarodno priznanje za e-twinning projekat, a profesorka ove škole Milica Andonović je proglašena za jednog od najboljih edukatora u Srbiji. O tome, pored ostalog, govorimo ovog jutra, a moja prva sagovornica je Milica Andonović, nastavnica engleskog jezika. Dobro jutro i čestitam na nagradi. Dobro jutro, hvala. Proglašeni ste za jednog od najboljih edukatora u Srbiji i tu nagradu dobili ste od udruženja Živojin Mišić. Šta za vas znači ova nagrada? Po udruženju Živojin Mišić i udruženje za podsticanje preduzetništva kod mladih ljudi i ona se dodeljuje inovativnim i kreativnim nastavnicima koji kod dece podstiču funkcionalno znanje i rade na malo drugačiji način nego što je to možda uobičajeno trenutno. Žiriranje, odnosno proces selekcije, trajao punih 7 meseci i u komisiji je bio direktor Petnice, istraživačkog centra, bivši ministar prosvete Srđan Verbić, ZUOV, direktorka prosvetnog pregleda, koordinatorka za PISA istraživanje i bivši najbolji edukatori, tako da su verovatno oni procenili da ja radim na malo drugačiji način i da zaslužujem tu nagradu ove godine. Ovo je veliko priznanje za vaš rad. Pa jeste i podsticaj za dalje rad takođe. Eto, rekli ste ko je sve bio u žiriju i verujem da vam je takako laska kada ovakvu nagradu dobije jedan nastavnik u Srbiji i da je proglašen za jednog od najboljih. A kakvi su to vaši časovi? Pa verovatno ono što je mene razlikovalo od ostalih nastavnika, to su aktivnosti kao što je uvođenje projektne nastave na moje časove. Mi imamo više od 10 autorskih projekata za protekle 3 školske godine, zatim uvođenje virtualne učionice u nastavu gde deca prave iskorak iz učionice i upoznaju se sa drugim zemljama, svojim vršnjacima. Mi smo posetili skoro sve zemlje na svetu putem Skype-a. Dalje imamo online časopis na engleskom jeziku u našoj školi, radionicu Fanetik koja funkcioniše na lokalnom nivou, pa se deca posećuju jedna druge iz škola i rade zanimljive aktivnosti. Takođe, ono što je lepo je što smo stvarili saradnju sa Bugarskom mešovitom školom, pa očekujemo sad narednih dana nakon dana škole možda i uzvratnu posetu njima. I tako, puno nekih drugačijih aktivnosti koje se odvijaju na časovima engleskog jezika. Takođe i obuka za nastavnike, ja držim puno online seminara, takođe je moj webinar akreditovan od strane ZUOV-a za naredne 3 školske godine, a to je upotreba IKT alata u nastavi. I kažem, ti webinari, odnosno prezentacije, radionice su uglavnom se fokusiraju na projektnu nastavu i na upotrebu IKT alata u nastavi za kolege. Dakle, upotreba savremenih tehnologija u naučne i obrazovne svrhe i itekako može da podstiče i učenike da bolje rade. Naravno, treba da postoji balans, odnosno spoj između tradicionalne i te nove nastave, dakle kombinacije jedne i druge je savršen spoj. Škola Vuk Karadžić je i e-twinning škola i dobili ste još jedno priznanje sa Evropska nagrada za međukulturnu saradnju u sklopu e-twinning projekta. Da, prošle nedelje je u Varšavi dodeljena školi Evropska nagrada za projekat. Naš projekat je dobio nagradu za međukulturalnu saradnju i jedan je od 700 prijavljenih projekata na nivou Evrope. Tako da je to značajna nagrada i za našu školu i za Srbiju, s obzirom da smo jedina škola iz Srbije koja je uspjela da dobije tu prestižnu nagradu. Prisustvovali ste toj konferenciji i kada vam je uručena nagrada i tu je bilo više stotina učesnika. Da, bilo je preko 600 nastavnika i predstavnika Ministarstva obrazovanja iz 44 čak zemlje Evrope. Takođe su bili moji partneri na projektu, tako da smo se upoznali i uživo. I ja sam predstavila svoj projekat u jednoj od Teach Meet-a, odnosno radionica za nastavnike. Tako da su i drugi nastavnici imali priliku da vide detaljnije zbog čega je taj projekat dobio nagradu. Želim vam još mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.
A osnovna škola Vuk Karadžić obeležit će 203. godišnjicu postojanja i rada. Škola je osnovana još 1815. godine kada je Srbija bila pod turskom vlašću, a ime prosvetitelja nosi od 1945. godine i o aktivnostima povodom obeležavanja dana škole razgovaram sa direktorom Tugomirom Cvetkovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Počele su aktivnosti oko obeležavanja dana škole. Kako ove godine obeležava? Pa i ove godine kao mnogo godina unazad ima dosta aktivnosti, neke aktivnosti su završene, neke će početi, imamo dosta aktivnosti i na sam dan kad obeležavamo dan škole, 203. po redu, to je petak, ali jedna novina koja do sad nije bila je pod manifestacija Vukoslavije, gde će nastavnici i učenici zajedno, učenici viših razreda, pokazati šta su tokom godine učili, šta znaju, tako da je to jedna, bit će nešto interesantno i treba to videti. Pored Vukolenda koji već obeležavamo 12 godina tradicionalno sa mlađim razredima, to je jedna nova manifestacija. Također ćemo u četvrtak podeliti nagrade najuspešnijim učenicima. U petak ćemo imati i nešto novo, koncert za moju školu, gde će učestvovati svi naši talentovani učenici koji znaju da pevaju, plešu, tako da će to biti zabavno. Trudimo se da svake godine roditeljima i našoj javnosti prikažemo rad i život u našoj školi. Nadam se da će biti zadovoljni i ove godine. Svi učestvuju, dakle, u obeležavanju dana škole? Apsolutno, svi mogu da učestvuju i to je jedna manifestacija gde baš je potreban i kvantitet pored kvaliteta. Škola Vuk Karadžić je najstarija u Pirotu. Pa, najstarija, time se ponosimo, jedna od najstarijih škola i u našoj zemlji i na to smo svi ponosni, mi koji radimo i koji živimo u školi i sa školom, kao i naši građani Pirota. Verujem da ste ponosni na ovu nagradu u sklopu e-twinning projekta koji je škola dobila. Apsolutno, Milica je izvanredan koleginica, pedagog, entuzijasta. Ja bi poželeo da imamo ne samo u našoj školi, nego i u Pirotu i obrazovanju više takvih nastavnika. Ja joj od srca čestitam na dobijenoj nagradi i mislim da je to plod jednog dugogodišnjeg rada i verujem da je motiv i za ostale kolege u našoj školi. Čestitamo vam i mi i hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Vanja, čuli ste kako osnovna škola Vuk Karadžić obeležava dan škole, 203. godišnjicu postojanja i rada i eto čuli ste više o ovim priznanjima koje je škola dobila. Toliko za ovo javljanje.